Radoznalost i glad za znanjem su uslov za uspeh u bilo kom poslu. Šta je to što čini dobrog lidera? Koji je to tajni začin uspeha? Postoji li univerzalan recept za uspešno liderstvo i šta je to što one najbolje izdvaja na tom putu? O tome razgovaram sa mojim današnjim gošćom, Aleksandrom Stefanović. Ona je konsultant i pisac knjige Liderstvo u zrnu soli. Dobar dan, Aleksandra. Dobrodošli. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Da, za mene je dan. Da, verujem. Počelo je dan. Da. Hvala vam na pozivu. Kako ste? Ja jako dobro. Jako dobro uzbuđen. Recite mi, da li postoji recept za dobrog lidera? Da li svi možemo da postanemo dobri lideri? Pa ja verujem da ne postoji univerzalan recept, ne postoji jedan provereni recept za svakog čoveka. Ja to često kažem, kao što ne postoji jedan recept ni za sarmu, ni za vanilice, tako ne postoji. Varijacije na temu postoje. Tako je, varijacije na temu postoje, ali sigurno da postoje neki znakovi po kojima mi možemo da prepoznamo nečiji liderski potencijal. I ja u knjizi malo pišem o tome i za mene su, vi ste malo pre spomenuli neke od tih karakteristika, a ja to sam svela na tri ključne za mene. Prva je ta neka glad za znanjem, ali ne u smislu nekog pukog prikupljanja informacija, nego baš onako glad za znanjem, širenje tih vidika, isprobavanje novih stvari. A onda iza toga dođe rezilijentnost, o kojoj smo, čini mi se, ove godine jako naučili. Pa nismo imali izbora. Nismo imali izbora, ali ta sposobnost da se digneš na noge ili kad padneš ili da zapravo i u teškim uslovima pronađeš put, budeš fleksibilan, agilan i snađeš se, to je isto odlika lidera. I na kraju taj neki avanturistički duh u smislu želje da isprobaš nešto novo, da se upustiš u neke prilike koje možda nisu tako očigledne. Malo te ona zaboli u stomaku, ali kažeš, ma idem da probam. A reci mi, recimo ja sam neko ko misli da lideri se ne prave, nego se lideri rađaju. I sad si navela te tri stvari. Da li su one nešto što ti samo pokaže kroz život da si dobar potencijal za lidera ili misliš da te situacije mogu promeniti? Ja mislim da mogu situacije da nas menjaju i zapravo ako imamo taj neki razvojni mentalni stav u smislu da iz svake situacije, iz svake greške, iz svakog uspeha nešto naučimo, mi sigurno možemo i da se menjamo. Ja sigurno nisam danas isto kao verovatno ni vi kao što sam bila pre 25 godina kada sam počela da radim. Ali sam uvijek bila lider. Ja to stvarno za sebe mislim. I u školi, i u osnovnoj školi, i u srednjoj školi, i na fakultetu uvek sam bila lider. Da, to zavisi kako i shvatimo šta je lider. Mislim, to je pitanje za milion dolara. Šta je lider? I sada je popularno, a ja volim tu tezu, da zapravo lideri su one koji stvaraju pozitivnu razliku za druge. I to ne znači obavezno nekakvo vođstvo, nego neku sposobnost. Tako da, evo, baš sam nedavno slušala u nekom istraživanju koje su radili sada za vreme korone, pitali su ljude u kompanijama ko vam je najviše pomogao u ovim situacijama. Ali onako bezrezervno, bez altruistički, onako bez nikakvih očekivanja. I mnogi su odgovorili, moje kolege su mi najviše pomogle, ne šefovi. Tako da čini mi se da u mnogim ljudima čuči lider, samo ga možda ne prepoznajemo tako jer vezujemo to za nekakvu poziciju menadžersku. A lideri mogu biti i oni koji nemaju titulu. Ne, pa sigurno. Pa zato sam vam i rekla, ja mislim da sam ja bila lider i u osnovnoj školi, iako nisam imala titulu. A šta čitaoce čeka u knjizi? Čitaoce čeka u knjizi pre svega jedna poslovna tematika, dakle pričamo o liderstvu i to sam izabrala da pričamo o liderstvu i liderskim veštinama posmatrajući put lidera kroz put zaposlenih kroz kompaniju. Dakle, od ulaska u kompaniju do izlaska iz kompanije. Nekad se to zvalo životni ciklus, meni zvuči preozbiljno. Da, nije. Kroz putovanje.
Dakle, ima poslovnih primere iz kompanije u kojima sam ja radila, a to su pre svega domaće, lokalne, regionalne, pa bila i jedna internacionalna kompanija. Dakle, ilustrovala sam sve te stvari primerima iz prakse, ilustrovala sam nekim primerima iz nedomaće prakse i istraživanjima, ali sam dodala jedan specifičan ugao. Ispričala sam svaku priču iz ugla kuvanja, gastronomije. I zbog toga je podnaš. A što ste povezali te dve stvari? Što si izvinjavam se? Prvo zato što, ajde, ja puno vremena provodim u kuhinji jer to obožavam. To je moja velika strast. Kuvajući sam zaista videla mnogo paralela sa ponašanjima lidera. Dakle, vi kad kuvate, morate da imate tu jednu istrajnost. Dakle, vi sad pogledate neki video za neki recept i sve vam izgleda lako, uđete u kuhinju, to baš i ne bude tako lako i ne ispadne. To se meni dešava. Da, to se svima nama dešava kada prvi put nešto radimo. Dakle, kada posmatramo sa strane, neki poslovi nam se čine užasno jednostavnim. Tek kad krenemo da ih radimo, shvatamo koliko tu ima kompleksnih stvari. E tako je i u kuvanju. I onda zapravo, ako hoćete da postanete dobar kuvar, morate da imate tu istrajnost, da probate još jednom, pa zafrljačete ponovo u kantu, pa još jednom. Pa onda da shvatite da neke namirnice možete da zamenite sa drugim, da morate da eksperimentišete, da se snalazite kad nešto ne imate, kad nešto ne ide kako treba. Sve to... I mora da bude ukusno na kraju. Da. U kuvanju važi jedna formula koju mi možemo da primenimo na sve. Dakle, poznavanje namirnica plus kulinarske tehnike puta egzekucija jednako je dobro jelo. Mi to možemo da stavimo i u kontekst bilo koje veštine, vaše, u smislu novinarske, liderske. Dakle, uvek nam treba, ja kod lidera posmatram da je to poznavanje namirnica i poznavanje ljudi pre svega, a onda te neke liderske veštine puta egzekucije, jer stvarno ne možemo da postanemo lideri tako što čitamo knjige. Apsolutno. Bavite se i coachingom. Da. Recite mi, 293 dana, to ponavljam, celo jutro smo u koroni, 293 dana i nekako smo uspeli i da radimo od kuće, uspeli smo da shvatimo da postoje situacije gde smo onemogućeni da idemo na posao, opet se taj posao odvija. Šta je tebi bilo u ovih 293 dana kroz, prvo, da li si uspela da nastaviš taj coaching i u ovom periodu i šta su bile teme? Da. Teme su nekako ostale univerzalne, samo su možda sada izraženije. Pre svega je tema ta rezilijentnost, kako se izboriti. Naročito ja sam fokusirana na rad sa ženama koje su se odjednom našle u toj nekoj pomešanoj ulozi roditelja i poslovnih žena u istoj prostoriji. Dakle, i ranije to tako postalo, samo je sad u istoj prostoriji. A da ne pričamo o tome da se nekako ta granica između radnog i privatnog vremena prosto ne, pa ona je izgubila. Jel, kad radite od kuće, nekako stalno ste online. Tako je. Telefon je stalno u ruci. Jest, baš to. Nema onog trenutka kada odlazite iz kancelarije i kao nekako prekidate to radno vreme i posvećujete se porodici. Stalno je sve pomešano. To je izazov broj jedan. Izazov broj dva je komunikacija i ona je, po mom iskustvu, izazov koji je večit u liderskom ponašanju. Dakle, komunikacija koja je u ovom trenutku bila izuzetno važna, upravo i da steknemo tu neku rezilijentnost. Jer kada nam je jasno šta se dešava, šta su kompanijski planovi, kako će kompanije da reaguju u datim situacijama, gde smo mi u svemu tome? Da, a mnogi nisu ni uspeli da shvate to. Ne svojom krivicom, nego prosto zato što i dalje je neizvesno. Da li će sutra biti zaposleni ili neće? Neizvesno je i nije konzistentno. I ta nekonzistentnost u komunikaciji takođe predstavlja problem. Dakle, mi kada dobijemo različite informacije sa
iste strane, mi smo zbunjeni. Kada smo zbunjeni, kada imamo rupe u razumevanju, mi ih popunjavamo iskustvom, znanjima i onim što smo doživjeli u prošlosti. I onda tu stvaramo neka sopstvena uverenja i često predrasude šta nas čeka. Tako da komunikacija je izazov i u regularnim uslovima. Tako je, a kamoli u ovim. A sada da ne pričam. U svakom slučaju, liderstvo u zrnu soli može da se nađe u svim knjižarama? Jeste, sada u svim većim knjižarama i na web shopovima, naročito kod izdavača. Preporuka za čitanje. Hvala vam, Aleksandra. Hvala vam najljepše na pozivu.